Raška, dobar dan. Dobar dan. Jesi se naspavao? Pa evo, malo da se odmorim. Baš je naporno bilo. Bili ste u Grčkoj, čuli smo se dok si bio u putu, prespavali kratko i sutradan, odnosno juče, imali ste ovo državno prvenstvo. Vama to znači, međutim, ti si mi dan pred toga rekao da vi već imate slot za Prag. Da. Pa jeste, mi smo obezbedili ovaj taj slot za Prag još u Hamburgu na Černočaru, tako da smo ovo igrali čisto eto da budemo prvaci države. Mišljenja vas. Dobro, kako ocenjuješ? Ajde najpre Grčku, kakva je tamo konkurencija bila? Vi ste osvojili prvo mesto na tom državnom prvenstvu. Jeste, pa igrali smo dva kvalifikacijona turnira. Prvo smo u prevezi igrali i tu smo se odmah kvalifikovali, pošto su prve tri ekipe dobijale slot za finalni turnir tamo u Grčkoj. Mi smo bili drugi, igrali smo sa tri igrača i bilo onako jedan pakljeni ritam. Velika vrućina, vlaga, igralo se na samoj obali mora, tako da super je bilo. Prelepi smo utisci, posle toga smo prešli u Pirej, gde smo igrali drugi kvalifikacioni turnir koji smo osvojili. Učestvovali smo u ekipi Španije, Belgije, bila je ekipa iz Makedonije, Grčke naravno ekipe su bile tu, Crnogorci, momci iz Podgorice, odlična ekipa. Tako da, jedan onako dosta zahtevan turnir, što zbog vremenskih uslova koji su bili, stvarno je bilo pretobno za igrati, ali tako da, mi smo prezadovoljni. Naravno, posle toga usledio je finalni turnir koji opet nama, osim neke titule prvaka Grčke koja nije imala stvar, nije značilo ništa. Taj turnir je vodio Utrecht Challenger, međutim, on se igrao isto vreme kad i Praga. Naravno, Prag je imao prednost, tako da, jer je više ranga, najviše rang turnira, Masters, tako da mi smo igrali isto taj turnir za da bi eto uzeli titulu tu i da budemo zvanični prvaci Grčke. Ajde sasvim kratko mi reci, basket kod nas ide, napreduje, zna se srpska košarka. Gde su druge države u odnosu na nas, odnosno ovo u Grčkoj, kakav je nivo bio u odnosu na ovo što smo videli sinoć? A sinoć smo videli zaista dobre mečeve. Pa dobro, Grci se trude, njima je ovo prvi put organizuju prvenstvo i stvarno su, što se tiče organizacije samog turnira, turniri su bili na prelepim mestima, u Pireju se igralo ispred muzeja, onako jedan ambijent, stvarno treba doživjeti to. Kvalitet sam je bio, mora da budem iskren, malo ispod ovog našeg, jer srpski tur i srpske ekipe su ubedljivo najbolje. Najteže je igrati kod nas, jer imamo stvarno odličnih ekipa, sigurno jedno 7-8 ekipa koje u svakom momentu bi mogle da budu među 20 na svijetu. Vi ste u Grčkoj igrali bez Vukovića, igrao je naš Pendić. To je bio hendikep, kako se snašao Penda? Ne, Penda je stvarno momak koji izašao nam je u susret. Mi kada smo saznali da Vuković ne može da ide, imao je temperaturu, mi smo hteli da ga forsiramo da sad, zbog, eto kažem, i tog Praga i svega, ja sam ukrenuo Pendu, Penda momak bez jedne reči je seo na autobus i došao, pridružio nam se i stvarno nam je mnogo značio. Uklopio se za to kratko vreme odlično, samim tim što smo osvojili ta dva turnira s njim i dokaz da je puno doprina. Juče se videlo, kako se to kaže, da svi u Srbiji igraju basket. Ja sam čuo za Liman, čuo sam za još neke ekipe, ali tamo neki Sekulići, pa evo UB je napravio jaku ekipu. Ajde, neću da kažem na koji način, to je njihova stvar. Međutim, kvalitet je bio izuzetan. Vi ste dobili dva teška protivnika, dva najjača. Pa tako je, mislim, to su sve ekipe samog vrha, Liman i UB su druga i treća ekipa na svetu i to je
jedan izuzetan uspeh. Ovaj, mislim, nije neka alibi priča, mi smo stvarno stigli smo u jedan noću, putovali smo 1200-300 km, izgleda da nam je farilo malo dah u tom finalu. Stigo nas je, ja mislim, umor, gde smo, eto, malo slabije za nijansu odigrali nego ostale baskete i... Dobro, ali vi ste, da tako kažem, pokazali, ajde, s obzirom da navijamo za tebe i za Pirot, da ste najbolji, dobili ste dve najkvalitetnije ekipe ili ekipe koje imaju rejting, a ovo u finalu protiv Ralje imam utisak da više niste imali daha. Pa nismo, i momci su stvarno igrali iz Ralje nadahnuto ceo turnir, su bili u izvanrednom ritmu, mislim, ja im čestitam od srca, stvarno su odigrali fantastičan turnir. Što se nas lično tiče, mi smo zadovoljni iz svega ovoga, mislim, biti drugi u državi je stvarno velika stvar. Tako da, eto, mi smo 2015. bili prvaci države i evo sad smo drugi. To govori samo o samom kvalitetu celog našeg tura i kako je, redko koja ekipa je uspela da ponovi da dva puta, tri puta bude prvak. Da. Oni koji manje prate, ne znaju, radi se u stvari o jednoj povećoj grupi odličnih basketaša koji samo menja imena gradova, rekao bih. Ne znam, ovi UB su bili neki drugi, vi ste sad Pirot, bili ste Zemun, Zemun je bio svetski prvak, a to ste vi. Tako da, otprilike, kad se pogleda sastav tima, može se vidi ko je ko. Pa tako je, tako je. Evidentno je da, kao što je ovo slučaj sa nama i druge ekipe po tom nekom principu, funkcionišu, mi smo prezadovoljni što predstavljamo Pirot i grad Pirot je nama izašao u susret i prepoznali su naš kvalitet i rad i nadam se da ćemo tako nastaviti u ovom dobrom ritmu i nadalje. Ti si mi juče, ono kad smo razmenjivali poruke, napisao, ja sam to objavio, vi ste sad u svetu pravi ambasadori Pirota, ne samo po basketu i sportu, već je ovako, svuda grmi Pirot, što je jako bitno. E sad, sa druge strane, treba posejati malo da ako može babušnica da pravi turnire, zašto Pirot ne bi to imao? Ispustili smo ovo leto, rekao bih, mada smo ti i ja razgovarali o tome. Pa jest, to je negde i plan, međutim, ova godina je tako kakva jeste, još uvijek se osjeća taj da korone i svega toga, tako da ja se nadam u budućnosti da će Pirot imati jedan turnir A kategorije i ubeđen sam da će biti posvećenost ogromna i radit ćemo na tome da u narednim godinama postane i standardna stanica za drugu godinu. Reci mi za kraj, ne mogu a da te ne pitam. Kad se kaže Laza Rašić, misli se na KK Pirot, misli se na tvoje višegodišnje igre, bio si sportski direktor, ja to s ponosom kažem, naš zet, uskoro će još jedna devojčica. E, reci mi, kako iz Beograda gledaš na Pirot, na ekipu? Naravno, pratim dešavanja, vidim da je priča skroz nova, vidjet ću, ne znam, još uvek ono, i mislim da se oni u nekoj fazi sastavljene ekipe, kako će izgledati, šta će se dešavati, vidjet ćemo, ja im želim se u sreću i naravno, tu sam što god treba. Jesi tu ako za treba? Pa vidjet ćemo, sad eto, čekam i drugo dete, vidjet ćemo, ne mogu ništa da obećam stvarno. Kad je Prag? Prag je 19. i 20. septembra. Imate li do tad nešto? Pa, možda će biti nešto, ali mi smo sad fokusirani na Prag i totalno sve odredili da se spremimo dobro tamo, jer to nam je jako. Raške, ljubi ćerku, čuvaj ženu, uskoro će drugo dete, želim ti svako dobro, dobro zdravlje i onda kad dođe Prag, pratit ćemo. Srećno i sve najbolje, Piroćanci! Hvala puno.